ali što je dobra stvar, od kako je ojačao Oktagon, tako je Kai sve video da malo onako dobije ozbiljnu konkurenciju u Evropi, podigo je plaćanja, podigo je broj eventova, podigo je bolje uslove za borce, što je dobro za nas menadžeri borce, kapiraš da možemo više da manevrišemo, što se kaže. A što se tiče Oktagona, mislim da je kvalitet rostera, da je mnogo bolje graditi karijeru u Oktagonu, u smislu da su ti Česi, Slovaci, 80%, mislim da su stvarno dobri borci, ali to su ti uglavnom ljudi koji dolaze sa Muay Thaija, istetovirani, sa mnogo pratioca, ono, poluuličari, koji, ono, ni kvalitet MMA u Poljskoj, Češkoj i Slovačkoj isti. Poljaci su ti jedan od najjačih zemalja na svetu i amater poljski može ti napraviti, verujem, i ozbiljan problem. Može u Češkoj i Slovačkoj, naravno, ali u većini to su ti, mislim, kad pogledaš skorove boraca iz Oktagona, to su ti sve momci sa mnogo pobjeda, poraza, izraziti udarači ili izraziti grepleri, tako da mislim da bolja karijera, u smislu ako ganjaš tu UFC priču, možda napraviš u Oktagonu. Ali što se tiče financija, mislim da može da se napravi u KSV. Opet, ako si došao u KSV, Poljska ti je zemlja MMA i veruj mi da mnogo ljudi ostane, svide im se ta atmosfera, pogotovo ako te prihvete, evo ti pitaj Darka sad da li bi otišao negdje iz KSV-a, veruj mi da ne planira. Mislim da taj nivo fanacizma kakav je u Poljskoj da to nema nigde u svetu. Meni je recimo Bellator nekako kao Sevilla, ali znaš zašto, ono, Oktagon i KSV su mi Zvezda i Partizan i Sevilla je jača, ali ja bih nikad ne bih gledao, šta da gledam Sevilla. Slažem se, brate, Bellator je, ne mogu da kažem da je pred pucanjem, ali evo ja meni koji je posao... Pa spojit će se sa PFL-om, da. To je mi najbolje, ako žele da neku ozbiljnu konkurenciju napravi u UFC-u. Meni koji je posao da pratim to, meni je mrsko da gledam Bellator i nešto. Ako neki gerontologija. To ti kažem, sve su neki ljudi koji su istrošeni u UFC-u, koji su, eto, znaš, meni je, evo, KSV, Oktagon, to su dobra uparivanja. M često ima tu naših ljudi iz Balkana s kojima se poistovećujemo i uvek nam je zanimljivije da gledamo to nego Bellator tamo je, koji Cage Warriors, ja nikad nisam volio Cage Warriors gledati, šta me boli uvod tamo neki Italijane, Engleze koji se biju između sebe, nije mi to uopšte, nije mi to draž, pogotovo Bellator ume da napravi, veruj mi, da ne znam nikom na kardu, baš da naprave ono loše uparivanje u smislu, ne znam šta tamo neštima, ali mislim da ih UFC ozbiljno jede, da im je ta da su ujedine sa PFL-om najbolja stvar. Evo sad kad se retroaktivno osvrneš na svoju novinarsku i podcastersku karijeru i uopšte posao menadžera koji obavljaš, šta je ono najbolje i tebi onako lično, intimno, najdraže što ti je doneo u poslednjih 4-5 godina da nije čuka od Soma Eura? A nije baš ovo, Soma Dinara ova. Šalim se kako se zove. Pa najviše eto što ono, upoznao sam stvarno ljude za koje mogu da kažem da su mi prijatelji pre svega i ono koji znam da će biti tu za mene i za Ninu u pola noći. A od uspeha, šta nam je? Meni lično, eto, za management možda taj RCC kontakt što smo napravili, postavili smo tamo nekog Brazilca da se bavi sa nepovaženim Rusom, koliko su već htjeli dubace u UFC, pa smo ga pobedili, napravili smo im tamo pometnju. Ne znam, je ova priča sa Kobom, dobar ugovor smo baš izdejstvovali, i ovaj Colosseum event što smo bili baš i bio za pamćenje, to je nešto što mislim neko ko je mogao da ode na taj događaj da nije otišao da jako pogreši. Ne znam da se ispratio na stadionu nacionalnom fudbalskom u Varšavi, kad je sve pravio event, bilo je 60.000 ljudi. To sam video da si bio. Da, on je bilo, kažem, ko je mogao da ide nije otišao pogrešio, ono je bio spektakl, znači da nikad nisi gledao MMA, da mrziš MMA, da si došao ono veče, bilo bi ti top. Tu je bio i koncert, bilo je neka dešavanja, toliko je bilo aktivacija, ne znam, nekih tu nagradnih igri na polju, onih fan mitinga, boraca i fanova, tako da baš je onako nešto, smorio bi se iskreno da nisam bio tamo. Baš me onako motivisalo me da radim još jače i vidio sam na kojim stvarima treba još da radimo mi ovde da bi dostigli taj nivo. Tako da eto, to je nešto što ako sad razmišljam, presekao si me s ovim pitanjem.